A sad je vas još jedan pušač manje. I već je otišao. Da, ubiti ostavimo na brojici ono što je bila prija ovog tjedna. Jer je Mateja došla tjedna. Jutro. Mileni, diš se. Kad sam se probudio, došla mi je neka zamisao u glavu da, na primjer, dole u kućice dolističke odnesem jedno 5-6 puta drva, tako da se ne mora svako malo nositi kad skvate neko dole. Ja nisam tip koji volim da me neko dvori i takve stvari, pa onda ja sam sam donio drva dole, a znam da idem dole, tako da mi ništa novo nije. Isto radim kako i svaki dan. Samo kad spavam u drugoj prostoriji, to sucijom, to me jedino ubija, iskreno, što moram tam sucijom biti, jer cura stvarno dosadna. Jednostavno udara svojim jezikom na čovjekove živce, baš ono udara. Štefica me mogla zaštitit, ali nije. Ne znam, valjda se boji radi većine. Ali, Bože, to me, iskreno to me više niti ne dira. Pa iznenadilo me to što ništa nije poduzela, radi toga pošto je bio Srećko skoro istim glasovima kao ja. Da me iznenadilo to zašto mogao je on ići doma, dole u kućice i ko suga biti i onda otići kući. Kad je postala gazdarica, Štefica se je promijenila od glave do pete. Radi toga ja neću razgovarati s njom. Ja sam isto, kak sam tu, tak sam i vani. Da li tu se znam zderat na nekoga, tako se znam i vani zderat na nekoga, tako sve isto. Da li će se boriti, to je prerano reći, ali neću samo tako predat borbu. Doma imam sa obitelji dosta velikih problema, tako da bolje ići riješiti doma probleme nek tu boriti se za te novce, jer ja mislim da nisu ti novci vredniji od obitelji doma. Vi ste ti koji ste rekli ne. Kad sam krenula pisati... Nismo mi neke rekao Joža kobu muza krove. Ti peš muz krovu. Kad jedan put bi se bubno bi, ne znam kaj se ne, zmolio bi Bibliju. Bibliju bi zmolio. Uvijek ne buš ti. Onda kad sam krenula nešto... ne buš ti. Dobro, ne bu onda. Ne, nema ulica, se sad to ne znam kaj se ne, da sam nudio za svaki posao. Vaj nisi mogao dva dana drek skupljati, onda su to vidjeli v kuhinju. Ali najgumiti, pogotovo i na mene. Jer ja nisam čovjek kad tada bi šutio. Ova ulica je stvarno, nema pamet ili sad je ova glupa ili ne znam. Kaj se desilo? Ma, čekaj, gdje je ovako za nas? Da je odvadi tamo, please. Ma te su strah. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ja bih dao sve na svijetu, jes. Sad stvarno dajem sve na svijetu, sam da doma idem. Obećao si da buš se borio, nisi fair. Kaj? Nisi fair ako se pustiš, a ako se ne boriš. A obećao si da buš se borio.
Znaš. Ali juče, gledaj, ono, razmišljao sam si, ja mislim da je obitelj sad nek bitnija nek pol milijuna, je? A to, gle... ne znam, to živca sam zgubio, pogotovo je pokraj ove udare. Kaj Julica, kaj meni u ovome? Fino su na moji smečari ostavili salata, a? Sve u govnu utrpalo, a? Ovake kafijekom, prstima liza. Smeće šuga, sad za ručak budem glavu baći tajnju. Ja idem uzeti kuh prije mene odmah. Više Jura. To, di će? I odmah trpa. Šupčino, sam da nemamo se tu. Nije si uzeti sir pravim. I ono to se tajnju daje. Tu ova ide, jučer ti kaže daj mi sira komad. Nema zato, smeće šuga. Još od jučer imamo problema s mlinom, tu nas je totalno dao u depre. Moramo zvati majstora jer drugčije neće ići. Ej, jeste, šta ima? Pa eto, situacija je takva da evo pokušavamo Hendu smijeti na ručni mlin, ali jednostavno ne ide, eto ono ko zrno krave. Nažalost, mlin nam ne radi, nešto se je desilo, tako da ne znam šta ćemo sad napraviti, šta ćemo sad smisliti. Jer gledajte, to je nikako. Da. Nadam se da će klijent shvatiti našu stanje u kakvo se nalazimo, da je to viša sila. Pšenicu smo mu napravili da to bude uzeo i platio, a za Heljdu da će nas ipak naše molitve slišiti da nas pričeka 2-3 dana dok riješimo mlin. Jer mi nemamo dukata da bi naručili za sljedeći tjedan bilo što. Jer mi ovo što imamo dukata to moramo naručiti sjeno za stoku, tako da meni su prvo životinje moraju biti nahranjene, a za nas dalje šta bude, bude. Sam tu gorište. Hvala vam. Ovo, sve to super, očišćeno, sve, oni su dobile jesti, sve dobile jesti. Danas i terapija počela ovo. Znači, nema nikakvih problema. Nema, ne. E, super. Onda se vidimo. Može. Ajde, pozdrav. Kaj je, Luci, sam spavala? Ma nisam, razmišljala sam malo. Moću ići kući. Kad gledam rođendan tu dočekat, ma kakvi. Rođendan bi rađe dočekala vani s onima ljudima koji me vole, a ne koji me izdrav mozak. A sad je gotovo? Šta je sad gotovo? Sad mi moj dajte šibice, idem van. Pa ja tebi ne dam šibicu, idem mate van. Zašto? Oj, zato. Umjesto da mene usrećiš, da vi svi da mene usrećite, vi mi kažete da ja nisam još na redu. Pa vi to idete po redu, koje je za izbecivanje. Kad sam onda ja sljedeća? E, gledanje, znaš dobro da je toga, ta. Jer ste tvrdoglavi, jer ste bedasti. A jučer mi kaže da hoće odigrati još igru. To, ako smije, kao, de šuti Lucija, ja dok još mogu, odigrat ću igru. I vi mislite da on hoće ići kući? Dobro. Da sam ostala paf kad mi je to rekao jučer. Šuti kao dok još mogu. Da? Šutit ću. Ja sam lijepo molila sve. Pola milijuna nije vrijedno mog ponosa i mog obraza i svih tih uvreda što su na meni, na moje strani. Pola milijuna obrišim. E, ne da mi se sluša to. Sorry, ja. Dan mi je krasan i uopće ne želim... Pa zato te molim da mi daš šibicu, Ozren. Pa gle, sama dole u dualističkoj kućici, na pruženim rođima. To tako, Lucija, ne ide. Sada kad padneš, onda se sam tak povuči. 20 godina imam i to je malo teško za mene. Sastanak. Trebamo napraviti narudžbu za sljedeći tjedan. Radit ćemo narudžbu onoliko koliko mislimo da bi možda mogli imati dukata, a mi imamo 13 dukata.
Tako da ako ne dobijemo za pšenicu dukate, znači narežbe za drugi tjedan out, neće ni biti. Koliko bi trebalo dobiti? Znači situacija, ljudi, ovako. Dobili smo 100 kg pšenice i 25 kg pende za napravit. Štefice, vi ste prvo rekli da šta se toliko radi u mlinu, da ovo da ono. I vjerojatno se to koštalo, no nebitno. Imamo 13 dukata, trebamo još pod upitnikom 36 dobiti dukata jer smo napravili 100 kg pšenice. 25 kg helde nismo napravili pošto je krepo mlin. Pitanje je da li lik bude htio uzeti kompletnu narudžbu, jer možda se desi, gledaj, niste mi napravili 25 kg helde, ja neću ništa uzeti. To nam se desilo prošli put. Stvarno? Sa kukuruzom. Tako da eto, nažalost, situacija je takva. Piše tamo onako, prioritet nam je grah, jer s obzirom da neće biti graha. Mislim da budemo realni. Dobro da mlin radi. Znam, radi. Srećom. Mislim, radi, ne. Ali ono, stavi ulje i sol. Smo ga sredili. Nešto. Znači, ko nam dolazi od kupaca, s njima komuniciramo za vanjski svijet. Znači, mlin sad ne radi, doći će neki lik što mu treba smjet, bojam bez veze 50 kg pira. Iz njega pitamo za sve ostalo što se tiče vanjskog svijeta, ako nam ne radi mlin, da li imate majstora? Onda on preporučuje, neko nam dolazi preko njega, neki majstor i tako dalje, kompenziramo sa njima. Znači, njemu ćemo samljet prašno i on će... Majstor neće platiti, neće mu majstor ne znam. Moguće biti da će mu platiti 10 dukata za popravljanje mlina ili 20, a moguće da uspijemo iskompenzirati s njim da uspijemo uslugu za uslugu naprijed, a to ću vidjeti. Sjevica, koliko mu tebi cijene ove svoje sirke ste napravili? Pa nemam ja već koliko bom ja cijela, trebamo se dogovoriti. Imamo znači dva sira, imamo litru jogurta, imamo flašu cikle. I trebamo se, trebamo se dogovoriti koliko ćemo... To 20 dukata sve trove. 20 dukata sve. Nećete, ma nećete da 20 dukata, dajte nema biti sviješ. Ono ja neću sire da. 15 plafon. I treba ići čuvati. Ali imate još brašna. Ali morate shvatiti jednu stvar, da nismo u poziciji da kažemo ne. Hoćemo da životinje su, a da mi smo gladni, da ćemo kako. Zovi 10 dukata. Dobro, ako bolje za škripa, bomba ti ba iz banke, sad iđu. Cijeli smo mi gladni. Ja sam... Apsolutno, ja sam... Cigare, jer ja ne mislim biti gladan, ne mislim da mi tu ljudi bez duhana bude, da bi služili svi na... Čak da mi je... Ja apsolutno ne bude. A taj je ti. Jesu oni zločest? Ne. Majmo jahat. Ovog možeš jahat jedinu. To. Ti ono... To je ženka. Ono ali možeš, trudna. Ovo. Ne, ova ona tamo je trudna. Tu? Ajde, da, i neće ti ništa. Stani. Čovječe, gledaj magarac bježi od Maje. Aj, pravi ti, Mateja. Aj, Mateja, prvo. Aj, digni, pomogni nam. Ne, ne. I to je to, pusti ga sad. Ne, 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 pa ne. Ne, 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 odi, pa moram te ja. A ja ću tebe vodita. Eto, ja sebe sam ja vodim. Ajde. Ajde. Ja. Ajde. Treba ih ujahati da smo zlatni. E, opas je. Znam. Znam da sam opao. Ne da ti skinem to. Oh. Evo starog, kajmo dva komada! Daj, šuti se! Dobro, no došli, kak ste? Dobar dan. Evo mene po narudžbu. E, super. Zadnjih par dana smo u manjku sa dukatima, spali smo na 13 dukata. Jako smo imali velike očekivanja od mlina, od ove velike isporuke. Nažalost, eto, desila nam se pogreška jedna kod mlina, uspjeli smo pšenicu riješiti, ali eto, Helda, nažalost, nije uspjela. Da li se vi s nama slažete da odgodite za 2-3 dana? Ne mogu, ne mogu.
Ne mogu. Heljdu ću, znači, ovo brašno ću uzeti, a Heljdu ću uzeti natrag, jer klijenti mi, hitno mi je, znači ću drugi mi. To mi vagnite, a... Evo sljedeća narudžba, kad dođete, mi častimo, kako bi se rekli. Evo ga, vaga je na nuli, možeš kolega staviti kilažu. Trebalo bi biti 20 kg u svakoj vreći, malo više, naravno, uvijek stavimo. Evo ga, ovdje više. Inače, ste dobri. Čuo sam po selu da vam se vraća neki farmer. Da? Da. Neki kojega niste imali rada, nemo koji je bio glazan. Čak kojeg nismo? Kojega niste imali baš, niste ga voljeli. Dobro, okej. Okay. A čujte, tako je, dobro. Dobro, dobro, ajde. Znate kako se kaže, pustite babske priče. Da. Pa, sve dođe, priče. Evo ga, ovdje nam ima isto preko 21, 21,5. Sada se zravna. Evo. To ću vam platiti, a Helju ću... Evo, gospodine, mi se duboko sprečavamo, nemojte izgubiti povjerenje u nas, vratite nam se opet, drugi put ćemo mi ovoga počastiti i eto. Današnji sastanak s klijentom je prošao izvrsno po meni iz razloga zato što je komotno gospodin mogao i ne kupiti što smo mu napravili. Komotno smo mogli ostati na nula dukata, mogao je pobrat sve i ne platiti nam jer naša misija je bila da mi izradimo sve do kraja. Ali eto, hvala gospodinu, izašao nam je u susret i eto naša greškica. To nam je 36 dukata, a ovi 30 dukata to ne gledamo danas ništa. Da, normalno. Vidim imate tu i vrećice. Buduće morali mi brašno pakirati u... U vrećice. Dobro. U ovakvu vrećicu. U papirnate vrećice, jer ovo su moja vreća, to bi bilo lijepo da mi u papirnate vrećice. Okej, okay, evo, mi se isto ispričavamo radi toga. Zbog toga ću vam dati dva dukata manje. Hoćemo na 35 ono naći da to bude zadnja cijena. Može, 35 ono. Evo ga. Ajde. Kolega, hvala. Dukati, prebroji. Moramo u buduće paziti i pakirati u škarnicle, jer tako bi trebalo biti sa žigom i da se vidi da je certificirano. Ovo nam je bila jedna od najvećih narudžbi i bila bi velika šteta da nam za ubuduće taj klijent ne naručuje dalje. Nažalost, nismo ispoštivali narudžbu i odrazilo nam se na financijsko stanje, znači na budžet i na ono što ćemo jesti. Tako da treba svim farmerima ukazati važnost još malo više i da se jednostavno uključe malo više u mlin. Ja. Slušaj sad ovo, i dolazi lik taj koji nam je prodavao tu pšenicu i kaže on, znate šta se priča po selu? Niko nešta, pa bivši vaš farmer gazda se vraća, Frane, vraća nam se Frane. Pa to je bilo začekivati. Stari moj, e tek sad šou. Brči duvana danas. Ne, neće to opet, neće to imati. I zamisli sad još to. Pa to je tak je... No da ne znam kako to tako... Kad će ti se ispast, pa koliko to bude trajalo, bok te. Mislim da ćemo mi prije reda otići, a? Što ti misliš? Ne, pojma. Ovaj tu klijent koji je sad došao, rekao je da se priča po selu, da bi nam se mogao vratiti jedan farmer. A taj farmer je bio bivši gazda. Tako da znači. Ono što smo pričali, Ozi, ono što smo pričali. Znači, Frane nam se vraća, sam da budete spremni. Frane i Nive! Frane, nemoj doći bez gazda. Bivši gazda. Znači, bivši gazda kojeg niste voljeli. Eto. Znači, Čača se vraća. Čača se vraća. E, ljudi, a sad će jedan sva. Sada ga izbaci kogod hoće. Kak je Frane otišao, mi smo dosadni očito posao. Da, pa to naravno. A mora neko doći malo opet. Ne, on je rekao odmah u stavnom stavu. E, on će biti pun energije, on će biti... On će nam više raditi. Nećemo znati šta se događa vani, vjerujte. Sve ćemo znati. Imaće smeće imunitet, eto. Da, imaće 3 tjedna brijemo. A, da, pet. A, bloget! Pa, ajde, ajde. Ljudi, ovaj sad test psihologije.
Evo nam Djeda Mraza. Mraza smo već dva put došli. Dobar dan! Dan, dobar dan! Kako ste, dragi farmeri? Pozdravljam. Dobar dan. Dobar dan. Stigo i ja. Pozdravljam. Dobar dan. Dobar dan, vi ste nova gazdarica. Gazdarica. E, da otvorimo to. U novi patent je ono. Danas u shopping odlazimo sa 46 dukata i s tim da imamo pretpostavku nešto naših proizvoda koje mislimo, znači, utopiti kod njega. Ovo je poručbina od prošlog puta. Ideš, pa možete ovaj. Čizme sve. Ajde. Ne, to samo u te dve gajbe što je. Kako imamo? Pogledaj pa se sve nabije. I mozren, i jurica. Pari da, su, da je sahrana nekome, oni kraj štanda svi ovako stoju. Sigurno ste nešto pripremili dobro danas, da vidimo. Osim onih križeva i čovječene ljudice, da vidimo. To je sve što ste pripremili, jel? Još brašno. Još je brašno stiče. Da, evo, još brašno dolaze, tako da eto. To je mladi sir. Da. Da. A ovo je? Jogurt. A ovaj sir? Nije mladi, isto je. Kuhani sir. Ovo je sa ljutom paprikom. Što je ovo? Cikla. Cikla. I to ne bi bilo da ja nisam sforsirala sinoć da se sir radi jedan drugi, da se jogurt napravi. U biti to sam napravila ja. Ručni radovi, namještaj. Namještaj će biti. Biće. E, imamo još jednu stvar, metar drva. Možda se zagrijati. Toga u selu imamo i preveć. Pa dobro, ali metar možda će vama trebati više nego nama. Tu imamo brašno za griz. I još kuruzno ti 508, po 2 kile. Nemate ovoga pirovog brašna? Pirovo je ne ponestalo. Imamo... Zadnji put ste ga jako pocijenili, dva dukata ste nam ponudili. To nas dva malo... dukata, a vi meni prodali po 7 dukata, jel? To je bio odlična cijena naš. Kako mi imamo nabavno, to je ono... Kad je naš stand vani, osjećam se onako malo nervozno jer za sad se nije pokazalo dobrom. Jer eto, kupac za sad nije on bio zadovoljan toliko sa našom ponudom, jednostavno moramo to poboljšati. Koliko ste rekli za tu kuruzovo brašno? 15 kila, 15 dukata. 15 kila, 15 dukata. A imate po 2 kile griz i kukuruz za 5 dukata. Uzet ću vam to brašno i ovaj sir. Koliko tražite za ovaj sir? 15 i 10, to je 25. Evo, ja bih vam ubacio još griz, pošto je iznimne kvalitete, za 23 dukata. Ciklus ste... 23, ajde molim. Ajde. Ajde, ovo je 30, ja, treba nam. Za 23, a to ćemo sve potrošiti. Jogurt, sir i braš. Može. Može. Ok, hvala. Eto, bravo. Naš ovoga štandić, kako bi ga nazvala, je dosta siromašan, čisto iz razloga što definitivno mi pojedemo sve. Imam ja i čizme za vas. To poklanjate ili? Ne poklanjamo, čizme su vam 5 dukata. A ovaj, a imam vam i na akciji papriku i patližan sa octom. Dobro. Cijena? To vam je sve 20 dukata. Potreban je ajvar u selu. Ja bi ga rado otkupio. Da, ali vidite. Pošto bi otkupljivali. Ja bi dao 5 dukata potegli. Potegli. Da. A ovdje ima koliko kila paprike? 10 kila paprike, 10 kila patliđana. Da uzmemo, mi to uzeti. Da, pa da mi napravimo koliko možemo napraviti da imamo za sljedeći tjedan da mi možemo s tim ići u prodaj. Možete. Ali to ide za 18 barem dukata, ne ide? Ne ide. Dobro. I to je na akciji. Dobro. Okej, okay, može, pišite to onda. Idemo mi u moj ured pa ćemo mi dole se sve napraviti i dogovoriti. Može. Možemo mi ući unutra slobodno? Ne. Da, ne. Smijemo. Pa smijete ući, ali nemojte ovaj previše. Nećemo ništa uzeti, ne trebaš. To su dva dukana. Što ste kupili papriku? Sad to je. Šta su čizme za prodaj? Da, 5 dukata. Zato sam je ponijel. Uzeli su 10 kila paprike i patlidžana. Sad će bude otkih na ajvar. Jel? On cijeni tehnicu ajvara 5 dukata, po meni je to bez veze. Bez veze. Baš je malo. S obzirom da je ulje 2 dukata. Znači koliko će oni dobiti od ovoga? 3 tegle, a plati su 20 dukata. Od 5 kila materijala dobijaš pola kile. Šta ti kažeš, Ozi, koliko se dobije? Omjera. Mislim da je 4 kila, da je 4 kila papir. Na toga papir će 2,5 tegle, ok. Ha. 2,5 tegle, to je 12,5 dukata, a potrošio 20.
Neću ga trebati toliko kupati. A 20 dukata bacili. Upravo tako. Kako će sad biti svađa oko toga? Ne. Da ja vama prvo platim ono što sam od vas danas uzeo. Moće. To je bilo sve zajedno 23 dukata. 2, 14, 20 i 3. Evo sad kad ste vi platili meni, ovo vama narudžba. Dobro. Da, to je sol, šećer, ulje, da. Grah, deterđen za suđe i zob. To je da. Sve, je li tako? Da. 35 znači sve zajedno. Porudžbina se plaća odmah, a da. Luksus ćemo otići tamo riješiti. Znači tu smo rekli da ne brojimo ponovo 23 dukata. 9, 30, 35 dukata. Hvala lijepo. Daj mi recite, da li vi nam možete pomoći? Mlin nam je se pokvario i trebali bi majstora za mlin. Da li vi imate vi koga? Mislim da imam prijatelja jednog. Dobro, vi ga samo znam da... u selu da je skupa. Uglavnom, razumije se u mlinove. Popravit ću. Samo ne znam šta je pa. Šaljite pa ćemo mi vidjeti. Može. A možemo mi sad do luksuzne robe da može. Uzmete što vam treba. Dvara, čokolade. Može. Ajmo. To meni je glupo ovo što su uzeli zajevar, jer ne šalje više to. Pa gdje su za? Samo ćemo izgupiti. Pa dali 20 dukata za to zajevar, zašto? A za pušit nisu uzeli ništa? Ne znam. Pušit ćete i dalje trebu. Ej, krv, krv, vidi, zmajevi čekaju. Da. Čuvajte glavu. Sob recite, smanjila. Što vam treba? Dva duhana. Tebe se pita. Dva duhana. Zato što je kolektivno. Da. Kolektivno? Da, pa zato što znam već. Dobro. Dva duhana. Tako. Da, kad je bal, nek je bal. Evo ga. Nek se puši. I tri čokolade. Tri? Da, velike. Ništa, to je to. Ništa, da, evo, vama. Zbrajite. Zbrojim. 32. Da. Tako. Mene da se pita, svakako bi se uzeli neki proizvodi koje možemo raditi zimnicu. Luksuz bi svakako odrezala. To je to, ali... Meni se čini da paprika i patlidžan i onaj ocat nije plaćen, gazdarica. Da. A-a. Da. Da. Da, točno, ja sam u mlinu. Pa čekaj, da nije bio deal, nije to. Ne, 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 ja sam mi vama platio 23 dukata. U kancelariji smo mi 23 dukata plaćena, pa sam ja samo još na ti dodala narudžbu za sljedeći tjedan. Vratimo i papriku i patlidžan i ulje, sve kaj ste uzeli za to. Imaćete za jedan duhan. Vratite ljudi to jer će bit će svađe za stolom, a drugi put. A imat ćemo više dukata pa nam opet dopele zajedno. A kako znaš da ćemo imati više? Dobro, ja sam pitam. Dopele nam opet ako ćemo imati više, dukata, uzit ćemo i napravit ćemo ti ajvar. I gotovo. Evo, svi kažu da vratimo. Onda vraćajte. Daj svi. Jepto. Ja sam mogla odluku donesi samo, ali to bi bilo pranje, ali ono, doslovice, bojim se da ne bi došlo do sukoba. Imat ćemo... Dobro, daj ovamo. Pa ćemo zadnji, pazi, drugi put držiš. Bute napravili ajvar i te stvari. Možda ja da sam u toj situaciji, ne znam kako bi ja postupio, iskreno. Ne znam kako bi me unutra gledali, a opet, sad smo izašli svima njima u susret, ali opet smo u minusu što se tiče proizvodnje. Da li znači, će trebati idući put, znači, ne znam. Znači, još šeti se ovdje, sad. Ovo ostalo da. Njemu daš. Da. Onda još 12 dukata, da. Eto. Eto, hvala. Šta je to? Hvala tvoj? Vama. Ništa, ajde, pizem. Više sreće na put. Da. Ja se nadam. Da. A pizza ću speći, a može bučnica. Obvezatno. Sreći. Što god spremite. Može. Ako je dobro, poješće se. Dobro. Može? Daj veliki nož do ofora. Okej, hvala. Molim. Po meni je ovo jako loš shopping. 32 dukata je potrošeno na luksuz, a sveukupno smo imali 40 i nešto, to je jako, jako loš shopping.
Još uvijek nas je previše, premalo nas razumno razmišlja da bi se odrekli nekih stvari. Ja se stvarno osjećam jako, jako loše jer što nismo uložili dukate u ono što smo trebali pametno uložiti. Ostala su 4 dukata, ali tu nema pomaka od toga ništa jer ne možemo ništa za njih kupiti, malte ne, jer sve nam je skuplje što bi trebalo. Po meni je bolje bilo da je Štefica ostavila tu papriku i to sve, da je to uzela. Kak se kaže da sad su pušile bilje, ja mislim da bi taj tijan još mogli propušiti trave i tak neke gluposti po farmi. Tak da eto, ja mislim da bi to čak bilo pametnije jer bi se zaradilo čak do 50-60 dukata samo na tome. Ali eto, Štefica nije htjela da svi skaču po vratu i razumijem opet jednu ruku i tak je kak je odlučila. Kad ja dole nabijam i razbijam i sve, a dole se na ovom mostu spava. Mislim, ono, halo. Ko je spavao na malom mostu? A Ozren, ja ću dole i ležu i skroz. Šta hoćeš? Dobi kaj hoćeš. Veli, kuhaću. Da. Veli, gotovo. Pa ne možeš tamo ti kuhati. 2 sata ležu dole. Na štednja. Kućiš mene da si došao jes, biješ. Tako da, jednostavno mi se gadi. Ja velim sve ove godine isto tako kad je gazda znao nešto reći pa se ono budu kao neće. Ali gazda hoće raditi, svi drugi su dolazili, kipali. Ja, ali ovo niko. I ovaj zapure se napravilo ni na nebu ni na zemlji. Ovaj tor kak je napravljen, Štefice, svako jutro moramo novi čave zabiti zato što se izbija. Pa znam. I hvali se sa torom. A ja sam jučer, znači kad smo rastavljali ovu ogradu, ja sam lupila nogom, rastavilo se. Kam ne bi jedna ovca? I danas kad nije sramota da ja i Jurica, u biti ja sam im ta rekla pa išla sa mnom. Prvu ogradu nosimo nas dva. E, nas dva, a toliko mladih da. Tu. Drugu, opet nas dva, u biti on je ostao dolje, ja sam Roberta zvala, onda sad je njih dvojica i ja. I opet ja tu, pa je... Ja moram urat, a drugih ima 10. Pa zašto nismo došli nas 5 primilo tu ogradu na ruke i odnesli do... Da. Ne znam što reći, gadi mi se, doslovice mi se Edita sve ovo gadi. Znam ja bi najrađe rekla svima po redu, maknite se svi, ima nas 3-4 čovjeka, odradit ćemo sve živje. Da. Bila ti rasprava sad radi tebe, zašto si spao dolje i to ti je bilo sad incident. Ma da. Ozmjena. I za tebe što spojio 3 tanjura. To su bili onak veće rasprave, malo žustrije ona. Kad sam pojel? Brijem da ću biti nominiran. No, danas. Brijem da ću biti nominiran. Šta vi jedete tu? Grizi jaja. Grizi jaja. Nazvini, da. Još. Čekaj. Ima za sve ili kaj? Ne, samo za oni koji žele. Pa ješćeš! I to nije da hoćeš. Evo, budemo mi imali sastanak. Ne. Jel ti dvije ili jedna, ali sad gotovo. Aha. Ajmo sastanak. Ja sam rekao odmah na početku, ona čime je počeo Lazarica biti, ona se zmenila to tamo. Ona misli da bi sad ona promijenila tu 15 ljudi. Lucija njemu sad zbrajala 3 tanjura što je pojao, a ova je srala što je Ozren ležao na mostu. Polako samo, Štefice. Tenisice su mi otišle. Sastanak! Mm-hmm. Aha, sasta čuli. Saste svoje čuli. Sad ću ja uzeti čekići. Smatram da ljudi za leđa jedan drugom pričaju zbog vlastite nesigurnosti, lošeg samopouzdanja i samopoštovanja. I onda traže minuse u drugima, a zapravo taj minus je kod njih. To je jednostavno u ljudskoj prirodi. Ko je sad su sastanak? Jeste vi zvonili? Samo malo, sad ću... Ja sam sad zvonila. Ne, ja sam prvi zvonio, dakle ja imam riječ. Ko se ovdje jedini persira? Jel vam ja jedini vi govorim? Sjetite se. Ok, ja sad govorim. Ja govorim. Zato što sam ja zvonio i ja sam pozvao tu, vi niste odmah htjeli doći. Dakle, ovako. Pa ćete onda vi reći što imate, bez obzira što ste gazdarice.
ljut sam na vas jer me idete oblajava dok ja nisam tu što ležim na mostu. Ja sam uzo... Samo, pustite me reći. Da ja pričam. Ja sam uzeo sebi svojih 20 minuta, ali meni to bilo potrebno. Ujutro sam odmah otišao na sagradnju onoga za pure, koliko se jučer pričalo o tim purama, svi nekako odjednom isklape i na koncu ispalo da sam ja to odradio. Ja smatram da sam zaslužio da se odnem 20 minuta, to nije bilo spavanje, nego čilanje, moja meditacija. Jel? I to ste mogli meni reći u lice, a ne to ublajava, da mi odnosi dođu reći. Vi ste u svom svijetu i samo nešto mjerkate. Samo nešto mjerkate, ko više, ko manje, ko ovako. Pa ja vidim ko radi više, ko manje. Ja sam u početku radio ko konj, pa više neću. Našao si neku sredinu. Vi ste preslabi. Vi ne možete doći nekome reći, aj daj, sakupite se i napraviti, neko to napravi posao. Nek sad hodate po tom dvorištu i mrljate si u bradu. Nemate tri čiste, niste dovoljno jaki da lupite šakom stol i kažete, ajmo ovako, ko je za to, ja sam za to. Vi se pustite, sami sebe prigovarate. Ozren je rekao Štefici šta ima iskreno lice i to poštivam jako. Znači, bolje biti iskren nego skrivat to sebi i okolo farme govorit s drugima, pogovarat. I onda drugi put o meni recite, Štefice, da. Okej, sve ću ja reći onako kako okay, sam ali, ja to komentirala. Ali ja sam samo... Ja ću reći kako sam ja komentirala. Sve to okej, okay. Kažem, sastanak sam ja sazvao. Okej. Okay. I ne morate se izlačiti na to iza mene. Sad možete vi pričati, izvolite, imate riječ. Dobro, što se, to ću poslije komentirati, samo hoću komentirati današnju kupovinu. Znači, ovo je tu naručeno za sljedeći tjedan. To je to što smo naručili, što je plaćeno. Znači, to nam je sljedeći tjedan treba doći. To drugo, za drugo nismo imali. Zob sam smanjila na 20 kila. 20 kila je 10 dukata. Da bi se farma vodila i da bi se držalo farmere pod kontrolom, onda treba tu jedna čvršća ruka, povjerenje i poštovanje prema ljudima. Jer ako čovjek nema poštovanje prema ljudima, teško je njemu onda nešto, neću reći narediti, nego očekiva da će nešto napraviti. Evo ja bih samo naveo kike, meni to glup. Recimo cura iz grada, totalno anti-selo, nema pojma u poslu, a najbolje od svih je, ona je stalno bila nekom za vratom. E daj ovo, daj ono, i sve se odrađivalo. Pa šta nije ta? A ne da nema iskustva nikakvog, ni o čemu. Ali stalno gledaj, ajde, kojiš i onda nekak... I nekak se to napravilo, kužiš. A vi jednostavno isparite, i tete. A ne možeš tako mi govoriti kad nije istina ta. Nije istina. To je tvoja istina, ali to nije istina. Mislim da nas iskrene ljude pokapa ta iskrenost. Skoro stalno, ali to ne bi se smjelo događati, ali evo. Bolje biti iskren i biti pokopan 2 metra u zemlju nego tu hodat i da te svi drugi ogovaraju, tako da. Reci. Ma ja ću zabiti kolac u vrtu. Gotovo je. Gotovo je, to je sređeno. A je? Je, mali je. Matera, mi nekada idemo onda u šumu. Je. Evo, došao nam je zanatlija. Zanatlija, mislim, koža. Ja sam ovaj, za tapiciranje namještaja. Evo, izvolite. Vi ste gazdarica. Dobar dan, da. Trebali bi da pozovete nekoga da malo vidimo šta ste radili. Evo, može Mate. Evo, može, evo. Uvča, ajde da vidim šta ste napravili i da vam dam šta ćete raditi dalje. Gle, malo sam napravio redizajn, jer ne morate pričati od alate i svega što nismo imali. Pa sam ja nekako to uključio neku vlastitu kreativnost, pa napravio nekako što se meni sviđalo. Prije svega jedva smo dočekali stolara da dovršimo posao, jer očekujemo da ćemo zaraditi na namještaju, privrijediti farmi dukate, jel nam je to sad zaista neophodno. Da li smo zadovoljni, s obzirom da sam ja nekako vodio cijelu tu priču, ja osobno jesam zadovoljan, s obzirom na ono što smo imali. Malo je apstraktno, ali mislim da će ljudima to biti zanimljivo, jel? Unikatno, onako, jel? Prošerano. Pa ne znam šta bi ti rekao, evo, iskreno, po meni bi bilo bolje da ste napravili ono kako sam rekao. Dao sam im stvarno jednostavan zadatak, ali su ga odradili katastrofa. A opet, s druge strane, taj koji je to napravio katastrofa, opet bi mu trebao dati pohvalu, jer si bar dao truda, kreativnosti i tak dalje, šta si našao čovjek ovdje. Dobro da nije i kokoš zakucao još na taj tabure, ali neće s tim niš zaraditi. Možda će zaraditi za 2 sapuna. A ja ću vam sad pokazati otprilike, ići ćemo, radit ćemo jedan poklopac, znači koji će se doslovno dizati i spuštati, da se može ovdje nešto, ne znam, drva složiti, šta god želite. I tapacirat ćemo ga sa ovom ovčom kožom, jel?
idemo na tvrdo, bez spužve, bez slame i tak dalje, jer ona je sama po sebi već mekana. Super. Možemo i u dva sloja ići, da bude malo mekše i tak dalje. Jel ima neko da zna šivat? Ja. Znate šivat, ali imate ovdje šivaću mašinu? Imamo šivaću mašinu, ali mislim da mi tako debelo neće proći. Samo čuškove treba sašiti. U mladosti svoju jesam završila, onda je to bilo šnedljivski tečaj koji sam nešto kratko šivala, ali jednostavno to nam je i od nasljedstva nekako od mame, od sestara, starih i tak. Ovo ovdje prolazi, ovo ti ovdje ne prolazi, ovo ovdje ne prolazi. Ajde malo, probaj malo smrdat ovaj dio, ajde. Štivo. A bilo mi je zanimljivo sa stolarom zato što iskreno ja sam kao tesar po struci, znači srednju školu sam završio kao tesar. Ozren i ja se razumijemo u izradu namješta, možda on manje, malo manje, koja nije da ga podcjenjujem, ali možda malo manje, neke nema, baš on baš volje koliko ja kužim na njemu. Gdje da provjerim, sve malo. Sigurno da je 12. 12,5. E, 12,5. Pulaš ti sve jedno. Najveći nedostatak im je što uopće nisu organizirani, izgleda meni se čini da jedan radi, drugi ne zna se ko pije, ko plaća. Šefce, molim. Sad bi vi trebali sašiti ćoškove. Jel znate kako, šta, sve vam jasno. Ne, Prilik. Da li idu ćoškovi, da idu mi ovako. Samo ove ćoškove trebate sašiti. Da. U jednom momentu sam bio sam, ono, koji je radio na tome, međutim, isprovocirao sam situaciju, pa imao sam pomagača u smislu rezanje oblutaka, odnosno presjeka. Jel? Mislim da opet ćemo trebati pomoći od drugih farmera, jer opet moramo rezati oblutke, tako da, eto, smatram da će ishod kao takav biti odličan. Okay. Sada da vidimo prilike kako ćete izgledati. Tu ide čošak. Aj malo podigni da gurnemo ovako to unutra. Večeras ću zamoliti farmere stvarno da si damo truda u taj namještaj maksimalno koliko tko može da se to napravi kako treba i da bude i gospodin mi zadovoljni. Daj napravite to kako treba da zaradite dobru lovu. Može. Hoćemo garantirano. 200 dukata po komadu sekera. Prošlo sad ću ti kuti cigarete. Pa znači šta si rekao? Ok, sačenja, dođi kuća da ti bude gotova. Dijeljeno 14. Daj digitron. Ne znam, daj kemijsku. Bože, olovku. Daj tamo na ploču izračunaj. Daj, ozaj, znači ja 100, 200. Ja ću podijeliti. 207 na 14. Da. Aj. 207. Mislim, slovo nisam računao s kogodine. Ubiće. Ubiće. 207 po 14. Pa dajte ih sad spojite tu. E, ovo, mogli bi i jogurt, curke, piti. Jedan. Ma ne, kako ide to? Sad ću kaj izračun. Znaš li dijeliti, ja sam zaboravio. Pa prvo dijeliš desetinu, onda jedinicu. Ne, lažem, prvo jedinicu, onda desetinu. Pa da. 7 podijeljeno sa 1 je 7. 1. 0 minus 1. Kako te ide? 10 minus. Koliko? 17. Ojme, meni! Kako me, ja sad joj odmah. Čekaj, broj to njure. Polako. 12. 13, 14. Dobro, potom potom. I još se peku, jel da? Da. Koliko još ta njura fali? Laj, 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 laj. A kud vi idete? Jasmine! Gdje ćemo jes? Gdje ti je šalica, Ana? Ja ne znam zašto se to tako dozvoljava, da se čapa. Ne znam, šta da ti kažem, dečko. Gdje ti je šalica, Ana? Čekaj se malo, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, još ti jedan fali tu. Evo tu su, gle. Još jedan fali, a? Evo, Srećko, kad smo svi pogubljeni, hoću ja. Dobro, dobro. Ovako, od buduće ću ja preuzimat, može? Može, može. Da, da. Ne. Da ja kao najveći uvijek ne dobijem najmanje. Hvala.
Šalice jogurt imam. Daj zvali to na tanjure. Stavi na tanjur. Nićer ti da. Čekaj, moj idem ja po šalicu. Daj šalicu. Kako bi srećko to stavila? Evo ti srećko. Evo mačka. A ja to gladno, više ne gledam. Hvala što je. Evo, jedna briner za mene. Gdje smo farmeri? Dobar dan. Dobar dan. Je, on je bio za mlin. Vi ste gazdarica ili Mariko? Došao sam da vidimo kaj je sa mlinom. Može, ne, sad ću ja dečke pozvati. Da probamo otkloniti kvar. Jurica, Robi. Jesmo dobro? Malo žvaču. Dobar dan, gospod. Dobar Pošto dan, odmah dečke. Ja, vidite da nosim. Odmah, kaj budemo odmah jeli. Da ne, probate brašna naša. Poštovanje. Evo, daj vam rukice, poštovanje. Bok, bok. Što probati jedan? To je našeg brašna. To je kaj ste vi radili, da, a? Daj mi braš, morate braš, ja sam nešto učili. Ovo je integralno kao nešto. Mm-hmm. Dobar, a? Ma, dečki, nije ovo loše. Nije, absolutno. Ovo je odlično. Vidite što mi radimo, a? Da. Gospodin, treba vas dvojit u mlin da vidite kvar. Može, može. Da, da vidimo kaj se desilo. Može, ajmo. Ajmo. Ajde, sretno. Ajde, hvala. Taj mlin postoji 50 godina. Da se ne podrobi ništa ako se pazi na to. A to sve mladi dečki. Ne? Znači, oni se susreću s tim prvi puta. Vjerojatno u životu još nikad nisu to ni vidli možda. Kaj se desilo s mlinom, hoćete vi meni malo pojasniti? Može, evo ga, ovako, radili smo pšenicu, pšenica je išla znači kroz bubanj i samo jedan put se počela dizati ovdje i zaštekalo je samo jedan put. I neugodne zvukove je proizvodila. Da, ono, baš kao da je ruljilo ono i baš mi je ruljilo jako, da. Smo zaustavili. I onda jednom se zastavila i ugasili smo mlin. A je li smrdilo? Onako. Nije, ali ko da je preskakivalo kamen, je bio puno spori kad se vrtio. A se zaštopalo, išlo žito van? Ne, ne, ovdje nije išlo kad tu se... Tu malo nešto. Jako malo, a? Da. Da, da, onda je bilo zaštopalo se, ne? A dobro, budemo pogledali. Evo, tu je još ostala pšenica. To smo mi zaštopali, da, dobro, to ćemo sam maknuti. Aha, pa dobro, ajde. Robio je, daj stavim. Opa, mutija, pomaknu. E, može to onda na stranu. Ja i Roberto smo preuzeli najveću odgovornost oko mlina, tu je bila Štefica, sad se nekako odvojila, ali volio bi isto da se i drugi farmi malo uključe, upoznaju sa mlinom, da jednostavno shvate koliko je bitan i važan za opstanak. Eto, može išto na stranu. Gdje je rupica? Evo je. Malo sam, malo, da vidim kiseli događa. To je punje nutra. Sad ćemo vidjeti. Dobro, to bude spas ako je samo to. Ali ja se nadam, da. Vidjet ćemo. Nam je glavni ovaj glavni resurs zarade, jel? Zarade, tako da vas molim kako god znate, naumite da spasite. To vas bu koštalo puno. Ako je veliki kvar. A nije veliki kvar, nemojte koštati nas puno jer je ovako... Moramo ustanoviti ko je kriv za to. Čistili smo Kriv je mlin, kriva je pšenica. Kriv je višak posla, znate. Jako je bilo puno posla, jako puno šrota smo radili i to vam je tako onda. Ne znam iskreno ko je pogriješio, možda i mi vjerovatno jer eto, samo jedan put je zaštekalo. To može biti da smo pretrpali, ne mora biti da je to, jednostavno može biti da je sam kamen se odvojio od nečega, apsolutno ne znam. Kako vidite, mi smo to očistili, mi smo to... Dobra, malo da kvičevi. To stak može okrenuti. To se vidi da je njegovana, no? Čujemo. O, da. Šta je sad? O, da. Ovo je se poderalo ovdje skroz do osovine. Tu još nema uopće materijala. Ne. I ovdje je gola. Da. Ne. Ova situacija vam je dosta ozbiljna. Ovaj kamen koji sad oni imaju, to moraju baciti u smeće. Od toga više kamena nema ništa. To su dosta veliki kvarovi i to je kvar koji ne možete baš samo tako otkloniti. Ima tekućeg kamena, ima, ali pitanje gdje ga nabaviti. Znači, to se
da napraviti. Neka ga je poderalo. Nešto od ove osovine. Okej, okay, znači s tim hoćemo reći da je kriva osovina, ne mi, to mi je drago za čuti. A gledajte, bilje previše spušten. Spušten? Da. Znači, bilje previše dole, ne. Jel' ko skidal kamen? Nas dvojica smo ga, jesmo ga čistili. A, da, možda ga niste dobro vratili na dobro mjesto. Svaki kamen ima oznaku. Ta oznaka je na kamenu kako bi trebal kamen se postaviti. Oni su vjerojatno očistili i vratili ga nazad bez gledanja na oznake. Ok, kako je onda situacija? Znači, koliko najduže? Tjedan dana? Tjedan dana je najmanje. Tu je problem zato što za mi imamo čekanje za nabavku materijala. Ako se nabavi materijal, ako ne, znači ne preostaje ništa drugo ni kupiti novi kamen. Koliko bi nas to koštalo? A to će vas koštati najmanje 20 dukata. Mislili smo da li vam odgovara neko ovoga trampanja, mi vama dajemo uslugu pšenice dok se ovo popravi, pa damo za 10 dukata nam to snizite. Da li vam je to u redu? Ne. A dobro, da li se to plaća kad vi dostavite ili to ide kako? A kad bude gotovo? E, pa onda ćemo. Dobro. Htio sam pitati, ima kakva solucija druga da bi mogli raditi mljeti? Ne znam, bi se mogla ova ručna koristiti ili nešto treće, jer imamo dosta narudžba sada. Ne možemo ništa drugo napraviti kad... Jer mi smo danas probali Heldu ovdje... Jer ovo je na vodu, nije na struju, ne? Da. Ne možete ništa sad moramo više čekati, tako. Sve morate čekati. Okay. Što se tiče klijenata, jednostavno ćemo morati odgađati, ja mislim, jer druge nema. Nažalost, ako donose pšenicu ili nešto slično, budemo morali odgađati, ispričavati se, jer eto, došlo je do pogreške. Da li vam, evo, da li smo se uspjeli dogovoriti onda za 20 dukata ili možda nešto jeftinije ako se vi slažete, barem 18 jer nismo nešto pri dukatima, dok ne dođemo neki novi resurs ili neku novu prodaju. Da li vam odgovara 18, znači, evo, 18 za 20 dukata, da li bi se mogli dogovoriti? Pa ajde, budemo spustili jednog samo. Jednog? Ajde. Gospane. Hvala. Nadam se da će vam biti prioritet i da će vam se isplatiti. Da, pa to normalno i vama i meni. Da, ništa, to je to. Glavni resurs nam je umro, kako bi se reklo, znači nemamo ništa, drugi resurs moramo tražiti. Definitivno trebamo biti spremni na sve, to nam ja mislim jedna mala pouka, da jednostavno se ne trebamo osvrnuti na glavni dio i glavnu zaradu i samo se držati toga pa dokud ide. Eto, sve smo se dogovorili, nadam se. To je to, šta je, tu je. Da, dečki ovaj, da. Bar vodenica radi, to bi bilo skupo prvo. Da, vidimo se. Ništa, hvala vam. Ajde, dečki, lijepi put. Hvala. Bok. Prije spavanja mislim čim legnem u krevet, idu znači, na vanjski svijet. O sinu razmišljam znači, 0.24. Stvarno mi nedostaje što svaki dan više i više i za njega znači, ovo sve radim. Dok se ne ugase svjetla, većinom razmišljam znači, o svojoj obitelji. Najviše mi fali komunikacija sa mojima, sa mamom, ne znam, ovo mi je prvi put da sam baš ovako dugo vremenski biti odvojena, a da se nismo čuli. Ovdje na farmi imam stvarno, sam se zbližila sa više ljudi, biti sa većinom i ono bez njih ovdje ne bi mogla izdržati. Ja iskreno vjerujem dvije osobe ovdje na ovoj farmi, to su Ana i Edita, njima stvarno od prvog dana smo skupa, kliknuli smo i njima stvarno mogu vjerovati, a ovim drugima znači dosta evo nikome. Kad bi već morao birati, rađe bi sam dalje krenuo nego s ovim drugima. Stvorile su se kao te dvije grupe, mada iskreno mi smo uvijek od kad smo došli jedna bili zajednica, to što su se pojedinci odvojili njih 4-5, mislim da su se oni izdvojili, da se nismo mi izdvojili. U svakom čošku kad prođem uvijek čujem da neko nešto šuška, priča, tako da mislim to je jednostavno tu se 24 sata smo i toga sam bila svjesna da će biti.
mislim da komunikacija nam je tu najkritičnija, znači kad bi se samo počelo više komunicirati da bi to bilo puno lakše. Tak sutra vrata radimo, da moramo. Pa da, vidimo što vas, da.